Gdje ste ljudi danas? Danas ću ja... tačno na server 8 ubacio. Tačno baš server koji sam htio. Ekstra. Danas ću ja... Nabavio sam novi plen. Koji me je ubacio... vidite već koji server na Mineplex. Igrat ću mini igre. I nemojte da me pitate, znam, Draw My Thing, Minecraft, znam da postoji i to neću igrati, zato što ne znam kako se pogađa retardirano. Igrat ću Turf Wars. Izvinite. Nešto sam defektan ovih dana. Dobre! Crveni sam. Brate, koliki sam mogu. Znači, no sam na mojem pleksu, ne zamerite mi. Joj, kako me bio ovi plavi. Kako su tako jaki? Sačuvaj me, može, ako ga sad. Ako sad ne ubijem njega, neću nikad. Nikog! Dobro. Agata Crimson. Sam da ga tresnem. Sam da ga zveknem, ciciju. Ušao u moje gnezdo, bre. Namjesto ponoša. Sisa jednog čoveka. Kukavica. Kukavica. Kako ja njega nisam ubio? Ja sam kralj. Ja sam kralj. Ja sam lep. U ovoj Americi. Još 10 sekundi ima se build time. Buildanja. 2 sekunde vreme gradnje. Kako je? Dobro! Pobjedili smo oni? Mrš! Brži, bre. Gotovo. Sad ja idem u plavi, makar mora se ubiti. Dobre, ušao sam u plavi.
plavi, jedemo pitlu. Mi volimo pitlu. Jedemo. Znači, ne sme da uđe u srasi. Game mode. Zamislite, ljudi, mene drug nešto zeza. Loži se na jednu foru koja čak ni ne radi. I dobro se naložio. Ko campfire. Dječak Paperboy. Dart Chaz. Kako da ga... Tim ubio sam celi ti poljubi. Dole bre! Kako njega ja nisam ubio? Ovo zahteva očajničke nemere. Nemere, brate. Skino nam sve. Kako si realan, kako je ubio ovaj isti čiter jedan. Sad me je neko malo sjaj. Šta mi se još neće desiti? Lineman neki limen. I lineman govedo. Trče. Odmah me nisam nikog kila. Oko dole. Dobre, ubio sam limen. Ubio sam limena. Mrš. Dobre. Dođi vama. Dođi mi vama u Ameriku. Dođi mi vama u Ameriku. Dole. Dođi mi vama u Ameriku. Kala. Dole bre! Dole! I kad se ovo završi. Šta je ovo bilo? Izvinite. I po meni to je gotovo. I izbacila sa servera. To je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.